Ljudi moji, upravo sad sam live na Trovu, igram motocross, tako da tko god želi neka dođe na Trovo. Uživajte u videu. Došli ljudi u novi video. Danas snimamo motovlog sa Tomasom. Tako da obukao sam ove radne tenisice, nemojte mi zameriti na njima. Tako da moram auto prvo izvaditi jer vidite sami kakva je situacija. Dobre. Idemo polako u rikverc. Znači tu ćemo ga ostaviti, neće nigdje daleko ići, tako, osim ga u brzini, ugasimo i tisnemo ručno, to je to. E, sad idemo. Znači s KTM-om se ne možemo voziti, jer su motori, jer su amortizeri na popravku, to jest popravljeni. Kraj ovakva. Dva goneta, mi vozimo pravi motor. E, beš ovo dvoje. Idemo, nešta liče, fuj. Fuj. Idemo, braćo. Fuj, jebote, tuto. Moram pazit. Jedin, kroz. Kliško ljudi je. Znači motovlog sa tobom sam ljudi po snijegu. Kako je kliško ljudi, kako se rasute ko pizda. Znači, htio sam snimat s KTM-om, ali jebi ga kad je. Kad nismo složili još uvijek amortizere. Znači čekajte da probam prednjom zakočiti ljudi. Oh, kurči ga vidio. Oh. Kako je opasan motor. Ajde, pravamo start jedan. Idemo. Dok dobije grip. Trebamo malo dok dobije gripa, jebi ga ljudi, kontate. Hoćemo krugove probat. Nećemo ipak krugove raditi jer je previše sklisko. Hoćemo tu malo. Baš je sjebano s ovakvim. Dobar. Dobar.
ono s ovakvim gumama ljudi, majke moje. Oh, jebote, da. Ajmo još jednom probat start, ljudi. Ajmo, tu ćemo startat. Sjebano ljudi, je. Baš sklisko, je, iskreno. Znači, snijeg malo pada. Sad ću skinut kacigu. Не будет тинто. Йо! О, сам спал.
Potrgao sam kočnicu. Isuse Bože. O moj Bože, koliko sam se rasio ako pička. Jebim ti Tomasa. Malo sam iskrenuo kočnicu, dobro ljudi. Kako će mi dobar video, je. Koliko mi je žao Tomasa. Ja, sad mi ga je žao. Bože, kako su se rasuo, e! Dobro što su se dočekao na noge, ljudi! Rekao sam gotovo, ode moj život! Ode, stare! Mladi coka! Jebote ti to, e! Ništa mi nije, ništa mi nije, ljudi, to je to od ovog videa. O, jebote! Ito, ono ste gledali! Da ste uživali i vidimo se u sljedećem videu. Jebote ti to, vidimo se ljudi, ćao.